U toku vikenda održan je 61. Međunarodni festival muzičkih i baletskih škola Srbije. Dva učenika muzičke škole Stevan Mokranjac iz Gračanice učestvovala su na ovom festivalu i pobedila u izvođenju kompozicije na harmonici i klaviru. Sa mnom je pobednik na harmonici, Sava Zdravković. Savo, reci mi kako je bilo na ovom takmičenju? Pa na takmičenju je bilo lepo, imao sam dosta drugova tamo, družili smo se. Prvo mesto, da. Uspeo si da pobediš sve njih, koliko je bilo učesnika na tom festivalu? Pa bili su učesnici iz 64 škola u Srbiji. I kakav je osjećaj kada su te proglasili za pobednikom? Pa osjećaj je bio nekako čudan, jer mi je to bila prva nagrada, pa nekako sam se čudno osjećao. Ali svakako lepo. Prva nagrada, ali ne i posljednja. Verujem da će sada, da će ovo biti samo jedna u nizu. Pa da. Ti si učenik trećeg razreda muzičke škole. Da li prvi put učestvuješ na nekom takmičenju? Pa prvi put učestvujem preko muzičke škole na takmičenju. I odmah prvo mesto. Da. Za svaku pohvalu, svakako ja ti želim i dalje uspeha u radu. Inače imaš 11 godina. Da. Učenik si petog razreda. Petog razreda, osnovne škole, Kralj Milutin. I da li imaš dovoljno vremena za druženje sa ostalom decom, s obzirom na to da ideš i u muzičku školu, učenik petog razreda, da li postižeš da izvršiš sve svoje obaveze? Pa, postižem, jer napravim planove i tako po planu radim. A koliko vežbaš, koliko vremena provodiš uz harmoniku? Pa, kad imam vremena, nekad više, nekad manje, zavisi kako imam obaveze prema školi. Dobro, vratimo se sada tvojoj pobedničkoj kompoziciji. Šta si svirao na festivalu? Svirao sam staru igru, to je bila obavezna kompozicija, i Mizet Valcer, to je bila izborna kompozicija. Dobro, verujem da si majstorno odsvirao i jednu i drugu. A ko je odabrao kada je izborna kompozicija u pitanju, ti ili neko od tvojih profesora? Ja i moj nastavnik smo se dogovarali koje ću da sviram i svirao sam valcer. I koliko si vežbao te dve kompozicije za ovaj festival, koliko dugo? Pa krenuo sam sa pripremama pre mjesec i pol dana, skoro dva mjeseca. I dosta sam svirao, dosta sam ih vežbao. Uspeh je evidentan i svakako ja se nadam da će i dalje biti uspeha kada je tvoja karijera u pitanju, tek treći razred muzičke škole. Mogu da zamislim šta nas sve očekuje od tebe. I eto, sada ćemo da čujemo tu pobedničku kompoziciju. Poštovani gledalci, imat ćete priliku da čujete pobedničku kompoziciju na 61. Republičkom festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije. Takmičenje je inače održano u Zrenjaninu. Mladi Sava Zdravković osvojio prvo mesto kada je harmonika u pitanju.